Ćao ljudi i dobrodošli u novi video. Danas za vas imam jedan dobri stari Lily Demhol, to je ono što znam da najviše volite da gledate realno. Mislim do šminke ovoga puta nisam kupila ništa, ali imam u planu. Izašli su novi Catrice ruževi koji su kao kopija Maybellina, oni koji su dugotrajni, a izgledaju kao sjajevi na usnama, nisu mat, to me baš onako zainteresovalo. Iskreno, htjela sam da probam i tu varijantu od Maybellina, ali sam posle čula da i nisu nešto. A cijenim nije baš niska, pa nisam htjela da kupujem bez veze, imam previše karmina, a zadnjih par godina samo nosim mate varijante, međutim, htjela sam da probam i sjaje, zato što mi se to lijepi za kosu, to me nekad nervira. Međutim, oni su dugotrajni, nisu kao klasični sjajevi i zbog toga sam se zainteresovala. I sad kad sam vidjela da je Catrice izbacio njihovu verziju, a Catrice ima uvek fenomenalne karmine, meni su njihovi tečni ni mat jedni od najboljih. I sada kad sam imala da su izbacili tu verziju, moram da probam, tako da imamo u planu još jedan hulako. Počet ću zapravo od nečega što nije kupljeno ni u Liliju ni u Demu, nego u apoteciji. Ovo je gel za tuširanje koji sam ja vama pokazala u nekom od prethodnih videa. Bio mi je, ja ne znam da li sam snimala tada favorite neke, ako sam snimala sigurno je bio i u favoritima ovaj gel, ako nisam sigurno bi bio da sam snimala. Ali znam da sam vam pokazala u potrošnim proizvodima, generalno hvalila sam kroz par videa, oduševljena sam ovim gelom za tuširanje. Međutim, nije ga bilo ni u jednoj drugoj radnji, ni u Liliju, ni u Demu, ni u nekim drugim manjim marketima po gradu, nigde, nigde, nigde. Samo sam ga tada jednom kupila u toj jednoj apoteci, oni imaju kozmetiku po dosta povoljnijim cenama. I ne sreće tamo toliko često, u principu odem u apoteku kada mi treba neki lek, pa eto, usput bacim pogled na njihovu trenutnu ponudu. I tom prilikom sam kupila ovaj gel za tuširanje, u pitanju je Palmolive Silky Oil sa kokosom i lavandom. Ovo je nešto najlepše, ja sam se toliko oduševila ovim mirisom, iako ja ne volim miris lavande, međutim u ovoj kombinaciji, ljudi, ovo je magično, ovo je magično, ovo je miris, stres satima na koži nakon tuširanja. I ponovo sam ga upecala u toj istoj apoteci, išla sam da uzmem opet nešto od lekova i vidim ovo i bila sam u fazonu daj dva, uzela sam dva, razmišljala sam da li da uzmem još neki, ali ja to iskreno se nadam da će im stizati, malo ću da ih prištedim zato što su prelepi i žao mi je što ih nemam po drugim prodavnicama, ali vi potražite u vaše mesto ako na ovo naletite, obavezno kupite zato što su prelepi. Međutim, vidjela sam još jedan. U pitanju je ovaj zeleni sa algama i cvetom lotosa. Isto miriše prelepo, prelepo, mada mi je ovaj ipak favorit. Ali i ovaj miriše tako fino, čisto, nežno. Predivan je sada za leto, tako da jedva čekam i njega da probam. Imaju još nekoliko, možda odem da uzmem još neki, čisto da isprobam sve. Ali mislim da će mi ovo biti večiti favorit, tako da preporuke ako naletite. Uzela sam tada i ovaj jedan veljku, običan muški 3-in-1 klasika, ne miriše loše. Imali su ovaj i još jedan, miriše mi na mentol, na orgi žvaki iskreno, onako, lijepo je, fino. Imam još jedan gel za tuširanje. U pitanju je Velnea iz Lilija sa ananasom, da mi je neko rekao da ću da kupim gel za tuširanje sa ananasom, ne bih mu verovala, mislim volim ananas jako, ali kreme, kupke i to sa ananasom nekako, nisam ni znala zapravo da postoji gel za tuširanje sa ananasom, uglavnom to budu neki citrusi, zar ne, kada su gelovi za tuširanje u pitanju ili neki citrus ili je to lavanda, vanila i tako neki uobičajeni mirisi, međutim, sada je na red došao ananas i toliko lijepo miriše. Prvo sam se razmišljala, zapravo sam ja prvo htjela da uzmem onaj sa malinom i ne znam šta je beše bilo još. Neki voćni, jako lijepo miriše. Međutim, kad sam pomirisala ovaj, bila sam u fazonu, to je to. Ovo toliko dobro miriše. Toliko dobro miriše. Imaju i mlijeko za telo. Isto ovako, pa možda uzmem mlijeko, mada imam previše trenutno, ali eto, razmislit ću. Uzela sam jednu Rexonu, ovo mi je jedan od omiljenih, još iz srednje škole. Iskreno da budem, najviše nekako volim Dove poslednjih godina. Mislim, od uvek sam volila Dove kao brand, ali su oni uvek bili nekako skuplji, Rexona uvek bila malo povoljnija, pa sam se je nekako uvek hvatala za Rexonu. Pogotovo tokom srednje škole, kad mi je budžet bio ograničen, tako da sam se nekako hvatala za Rexonu, zato što su njihovi dezodoransi jako dobri. Jako kvalitetni, a opet su nešto povoljni od... Jao, da. Jao, to je taj miris.
Migraš mi na neki najlepši parfem. Onako slatkast, ali ne preslatko, ma divan je. Obožavam ga, tako da probajte ako niste. Eto, primijetila sam da su im promijenili su pakovanje, ali je miris ostao isti i bez alkohola. Eto, ako vam je to bitno. Zatim, što se lica tiče, imam dvije umivalice. Prva je ova od Garniera, koju sam već koristila i baš mi je bila dobra. U pitanju je pena zapravo za umivanje lica. Izgleda ovako tubica. Ako me pratite redovno, verovatno ste ovo vidjeli. Pokazivala sam vam više puta, zato što sam baš bila zadovoljna ovom penicom. Zapravo, vidite da je u tubi i kada se istisne, izgleda kao neka krema. Asocira me na onu kremu za brijanje za muškarce i mislim da sam vam baš i u nekim potrošenim proizvodima i u favoritima, kad sam pričala o ovoj umivalici, tako sam je opisivala. Izgleda kao ona muška krema za brijanje, ona u tubici, ima od Nivea i raznih nekih drugih brendova. Dakle, izgleda kao neka pasta, kao krema, i onda kada dođu u dodir sa vodom, krene ludački da peni. E, tako se ponaša i ova pena, zato se i zove pena, iako nije u obliku pena, ono klasično na što smo navikli. Međutim, jako je dobro, jako lijepo i temeljno očisti lice, koža bude kao bebina guza, toliko glatka, tako da kada sam rešila da uzmem ponovo, stvarno mi je dobro, u pitanju je ova njihova linija sa aloe verom i stvarno su im svi proizvodi iste linije odlični. I druga umivalica koja će da mi traje, ja mislim, narednih godinu dana, u pitanju je CeraVe ili CeraVe, kako već ko zove. U pitanju je gel za umivanje, hidratantni za normalnu do suvu kožu. Ovaj zeleni, znam da su ga mnogi hvalili, međutim ja nekako nikako ovo da probam, iskreno da budem, malo jača cena i jeste veliko pakovanje od 473 ml, gdje nađeš ova tri. Uglavnom jeste malo veće pakovanje, ali je i cena dosta visoka i ne znam, nekako sam se razmišljala da li da se zarobim ovakvim gelom za tuširanje, a šta ako mi se ne svidi ovoliko pakovanje, ko će to onda da potroši? A sa druge strane, kažem, nije baš ni jeftino. I onda sam se baš razmišljala, iskreno, ja ga verovatno ne bih ni kupila, ali obzirom da mi je kupila sestra, eto super, probat ćemo, pa ćemo da vidimo i javit ću vam utiske. E sada, što se kose tiče, trenutno koristim neki šampon iz Lidla, pričati o njemu. Dobar je, ali je miris toliko jak i toliko mi već smeta i toliko mi je muka od tog mirisa, mislim da ne mogu. Moram da napravim prosto pauzu. Sljedeće pranje kose neće sigurno biti tim šamponom. Preksinoć sam prala kosu i toliko mi je bilo muk od tog mirisa. I htjela sam da uzem nešto što je skroz onako blago, nežno, malo to ne bez mirisa. I odlučila sam se za ovaj Sajos šampon. Njihove šampone sam koristila pre 300 godina i iskreno ne sjećam se uopšte kakvi su mi bili. Čimi nisu ostali u lošem sećanju, znači da nisu bili toliko loši, ali iako ih ne pamtim kao nešto ultra pozitivno, znači da nisam nešto bila oduševljena, tako da onako baš sam ravnodušna što se njihovih šampona tiče. Međutim, iz tog razloga sam baš i htjela da im dam ponovo šansu. Ovaj je za volumen kose. Micelagri šampon. Koristila sam šampon od Nivea, mislim da njega više kod nas nema, nažalost. Zeleni micelagni, toliko je bio dobar šampon, više puta sam ga kupovala, sve dok ga je bilo, ja sam pravila samo neke zalihe od šampona. Stvarno je bio fenomenalno, tako da eto, vodeći se tim da mi je bio dobar, rekao ajde da uzmem ovaj, možda mi i on bude dobar, kažem da je volumen, mislim da je bez silikona. Ima dobar sastav, mnogo bolji u odnosu na sve njihove šampone, ovaj mi se nekako baš izdvojio, mnogo lepo miriše. Onako, skroz čisto, nežno, blago, tako da će ovo biti pravi detoks od onog šampona, ima 440 ml i jedva čekam da ga probam pa vam javljam utiske. A drugi, uzela sam najviše zbog veljka, ali verovatno ću ga koristiti ja, koristim s vremena na vreme, umjesto šampona za dubinsko pranje kose, on dubinski baš očisti kosu. A u pitanju je Head & Shoulders, ovaj put sam uzela ovaj Ocean Fresh, iako najviše voli oni sa limunom, ali ne miriše ni ovaj loše. Pa eto, neka proba, nadam se da će mu biti dobar, u krajnjem slučaju potrošit ću ga ja, ali mislim da će mu odgovarati. Lijepo miriše, onako čisto, nežno, tako da, eto. Vala ima da se pere kosa pa da puca, 675 ml, najveće moguće pakovanje koje je bilo, uzela sam. Zatim kupka za intimno pranje, u pitanju je ova moja 28 iz Lilija, super mi je, kupovala sam i milion puta. Podjednako mi je dobra kao i ona Jessa Rose iz DM-a, međutim nje trenutno nema pa sam se vratila ponovo na ovu. Iskreno ovo mi je bolje zato što ima pumpicu i prosto lakše i jednostavnije za korištenje.
možda se više isplati ona iz Demos, zato što dobijete veću količinu, a cenovno su iste. Ali ovaj, eto, prosto kako kad volim nekad i da promenim, trenutno koristim Carefree onu penu. Toliko je loša, toliko je blaga, toliko, ja ne znam, nemam utisak uopšte da sam se ukupala kada je koristim, pričat ću o njoj. Ali eto, vratila sam se na ovu, iako imam više od pola one pene, ali ne vredi, nemam i kao da ne koristim ništa. Tako da sam se vratila opet na ovo sa Nevenom i Pantenolom i... Tako da, eto, preporuke, svakako kupovala sam milion puta. Iz Nivea imam i ovaj Velnea tečni sapun za ruke sa lavandom i ovaj, eto, uzela sam njega. Zatim nešto iz DM-a, uzela sam moj najomiljeniji osveživač prostora, dva sam kupila, poslednja. Jedan sam već ubacila u aparat, evo drugog, da je bilo još na polici, uzela bih još, zato što je ovo nešto najlepše, najdivnije. Tako lepo miriše u kući, u prostoriji, širi se taj miris po cijeloj kući, zadržava se, znači meni su ovi njihovi osvježavači u rangu sa Irvikom, Glade-om, apsolutno, a cenovno su 3 puta, možda i 4 puta niži. Mislim da je 200 neki dinar, kod nas, koliko znam, a kupujem ovo već jedno 2 godine sigurno, od kako sam otkrila, kod nas... imaju ovaj i oni plavi kao neki osvježavajući obič, ono mi nije ništa specijalno, ok, ali kao ništa posebno, ali ovaj mi je predivan. I uzela sam, ovo je novo, u pitanju su ovi njihovi osvježavači za WC šolju, ovo je neki novi miris, jako volim onaj roze, da li je neko voće što bi šli, isto neki cvet, prelepo je i ostavlja boju i lepo miriše, međutim sada nije bilo, ali sam vidjela ovaj sa ružom, iskreno mirisi nije baš... nešto. Ne volim miris ruže ovo, baš miriše na ružu, na neko cveće, ne dopada mi se miris. Nije nešto što bih koristila na koži, na kosi, na telu, ali za WC šolju ne fali ništa. Mislim, za WC šolju nije toliko loš miris, pa rekao, ajde, uzet ću da probam. 2 komada, 200 neki dinara. Zatim, Merix, ovo je za šareni veš sa orhidejom. Kupljen po, ja ne znam koji put. Jako volim ovaj deterđent, super mi je. Koristim ga kada perem nešto na ruki i u mašini za neke kraće programe, ako perem ćebiće, stazice i slično. Volim ovog gdje imam ovaj neki tečni prašak, tako da on mi je uvek za svaku preporuku. Uzela sam onda i ovaj bref za čišćenje, uzmem bilo koji u tom trenutku na sniženju, iskreno da budem, ne dopadaju mi se oni iz DM-a, jako su mi slabi, blagi, kao da ne koristim ništa, iako njihovi proizvodi... velika većina za čišćenje jeste jako dobro, međutim što se ovoga tiče, njihove verzije za WC šolju, jako su mi slabi i ne koristim ih, tako da su uvijek nekako najpre opredelim za bref. I najlepše sredstvo za brisanje podova, najmirišljavije, pored Ajaxa onog sa crvenim cvetom, ne mogu da se setim kako se tačno zove, ali crvenkasto je pakovanje, taj Ajax mi je savršenstvo. A u rangu s njim je i ovaj Mr. Proper, ovaj plavi, ljudi, ovo je nešto najmirišljavije i najljepše. Kada ovo sipate i orebate kuću, ljudi, kuće vam miriše ceo dan prelepo. Zatim imamo vlažne maramice iz Lilija, uzela sam 2 pakovanja ovih sa 99% vode, ovo su najbolje vlažne maramice. U odnosu cene i kvalitete, ovo su vlažne maramice koje možete koristiti od glave do pete, jesu za bebe i tome jesu prvenstveno namenjene, ali isto tako možete da koristite i za sebe, i za skidanje šminke, ponekad u nekim situacijama, i za intimnu negu, ako niste kod kuće, žene smo, jel te razumemo, kako je to kad ste u ciklusu, niste kod kuće, zatreba vam uvijek ovako nešto, imate pri ruci maramice, ja nisam za one maramice za intimnu negu, maksimalno ih izbegavam, zapravo ih uopšte ne kupujem. Zato što su pune parfijama i svih nekih drugih nepotrebnih stvari. Bolje da imate ovako nešto, kažem 99% vode. Za cijelo telo, da imate uvijek od sebe, ako vam zatreba, super su. Bez alkohola, bez parabena, bez parfijama, najbolje maramice. Verujte mi, naravno ne moraju da budu ove, mogu da budu bilo koje, ali da sadrže 99% vode. Kao neke krpice su, nežne su, lijepo su natopljene, tako da... Svaka preporuka, ja kupujem ove zato što su najpovoljnije, a odlične su.
I uzela sam dva pakovanja običnih standardica za brisanje svega i svača tu po kući, mislim, nebitno to. Za takve stvari kupim bilo koje maramice. E, zatim sledeća jako zanimljiva stvar koju sam našla u DM-u. Znala sam da ovo postoji, ali nisam htjela da kupim zato što, kao, da li to stvarno radi? Međutim, sad kad sam videla da je sniženo 60%, ajde uzet ću. U pitanju je čvrsti deterđent za pranje sudova. Nazvat ćemo to tako, mislim da tako i piše. Dakle, mi čvrsto sredstvo za pranje sudova, aloe vera, da. Dakle, u pitanju je sapun s kojim biste mogli da, odnosno trebali biste da perete sudove. Miriše lepo, na sapun. Nježno, čisto, ništa specijalno. Ja sam ga uzela na onoj polici sa rasprodajom, snižen je sa 90 dinara, što svakako nije puno, na 35. Ne znam da li on, recimo, menja jednu bocu deterđenta ili kako, da vidimo šta piše. Evo, ima ovdje upotreba. Nasapunjati četku za pranje ili sunđer sapunom sa malo vode. Čim se napravi pena na sapunu ili sunđeru, sudovi se mogu oprati kao sa uobičajenim sredstvom za pranje sudova. Čistom vodom isprati sudovi i osušiti. To je to. Ne piše ništa drugo. Ali me zanima da li možda piše negde da menja bocu ili dve boce. Tek gledajte kao koliko može da traje. Ne piše ni ovdje. Ako možda piše ispod, ne piše ništa. Ne znam. Eto. Zanimljivo. Vidjet ćemo pa ću da vam javim. I poslednje. Ja mislim sam sve zapravo pokazala. Ostalo mi je samo nešto što smo uzeli juče u ruskom marketu. Nisam vam snimala haul šta smo sve tamo kupovali, kupili smo dosta toga, ali to su sve nekako uobičajene stvari koje kupujemo svakodnevno. Međutim, evo nešto što bih izdvojila, da vam pokažem, u pitanju su njihove Trulex krpe, meni su jako dobre. Dobijete 5 komada za 60 neki dinar, mislim da za tu cenu ne možete apsolutno nigde nađete tu količinu za tu cenu. Super su mi, meni se ne ljigave, ali ja ne koristim predugo ovu jednu krpu. Menjam ih baš često, možda jednom u desetak dana i stvarno su mi super. Uvek nešto ovako treba imati pored sunđera, neku krpicu, tako da sam ja baš zadovoljna. I ono što sam sada prvi put vidjela, a u pitanju su mikrofiber krpe. Prvi put sam vidjela kod njih da imaju, ne znam kakve su, nisam otvorila, sad ćemo zajedno baš da vidimo kakve su. Uzela sam ih najviše zbog brisanja prašine. U pakovanju se dobije 4 krpice za, verovali ili ne, 120 dinara, što je 1 euro, a ovom dođe 50 centi. Nisam za drugi stvari pričala o evrima, ali možete mi se sve da izgooglate i da vidite sve cene. Za ovo sam vam rekla, zato što je baš onako povoljno. E, sad ćemo da otvorimo, da vidimo kakve su. Jako je mekana, fina. U pakovanju se dobija roze, zelena, plava i žuta. Zanimljivo, probat ćemo, ali ja mislim da tu će biti dobro. Zašto da ne? Vidjet ćemo. I posljednja stvar, možda i najzanimljivija od svega, koju sam skoro slučajno vidjela i kupila. U pitanju je, da li će da stane u kadar, brisko sa ovom koficom za čišćenje podova. Evo vidite kako izgleda. U jednu, dakle, dobijete kofu sa pregranom, u jednu pregradu, jel te, ide prljava, u jednu čista voda i... I ovo bi trebalo da bude super za čišćenje. Evo ovdje možete da vidite slikovito. Slikoviti prikaz. Ja sam ovako nešto već više puta gledala, zato što imam onaj klasičan brisko sa kofom, najobičnijom. I meni to radi posao svakako. Imam i onu krpu koja se natakne na onaj štapić, onu krpu za brisanje, ali ne volim ja to što ja moram sad da to ručno cedim, perem. Prosto meni se to ne dopada, ne volim taj princip, ne volim to ja da sad prljav pod da ja to diram rukama, iako kod mene naravno nije, sad ne znam ja koliko prljavo, naravno ulazimo, izuvamo se svi unutra i nije prljavo, ali dobro, normalno skupi se prašina. Tako da sam ja opredeljena za onu dobru, staru, klasičnu metodu sa onim džogerom, kofom i ćao zdravo, ne fali ništa ni tako. Ali, ovo mi je bilo baš zanimljivo i sad ću vam pokažem kako izgleda. Gledala sam ja ovo i od drugih brendova, međutim cene su baš visoke, oko 4-5 hiljada. Iskreno mi se nije davalo, ona obično kopa mi radi isti posao. Međutim, ovo je, verovali ili ne, bilo samo
800-900 dinara, što je nekih možda 7 evra, što tako, baš jeftino. Jer kuzit ću kako god da je, zašto da ne, što ne bi bilo dobra. Kvalitet kofe ove plastike nije baš na nekom zavidnom nivou, u smislu nije to sad ultra kvalitetno, ali nije ni loše. Jedva čekam da probam. Evo vidite kako izgleda kofica, baš je velika. Evo, sa ove strane, evo, znali ćete ovdje moći da vidite. Dakle, tu se ubacuje u jednu, da, ovdje se ubaci da se kvasi, ovdje da se suši. Posle ponovo, tu, kraj. Baš zanimljivo deluje, sad ću da vam pokažem što još ima ovdje. Ovdje se dobija, jel te, taj nastavak na koji ide krpica. Kao što vidite, nije ovo neka ultra kvalitetna plastika u smislu da je tu gledan svaki detalj, da je to, ne znam, nije sad perfektno odrađeno, ali ne fali mu apsolutno ništa. Tu je krpica koja deluje baš dobro, iako ja naravno mogu da uzim bilo koju drugu, ali ova krpica deluje stvarno, stvarno fino. Ovdje se nalazi čičak, tako da se krpica lepi ovako, kao što vidite, ne spada. Izgleda super. I ovdje se dobija šipka koja samo treba da se sklopi, sad neću to naravno na videu, ali eto, meni ovo stvarno deluje super. Umalo da zaboravim da vam pokažem najvažnije stvari, odjavila sam video i onda sam se setila. U ruskom marketu sam našla ovaj osveživač prostora. Iskreno, koju god da sam koristila od nekog manje poznatog brenda, bio mi je jako loš. Ili mi je miris bio skroz bez veze veštački, ili se uopšte nije zadržavao u prostoru i onda sam se nekako najprej opredelila za ovaj demo, zato što je kvalitetan, a cena je povoljna. Međutim, juče, kažem, nađem ovaj u ruskom marketu, imali su tri varijante, ovaj mi se miris najviše svidio. U pitanju je anti-tobako, miriše predivno, kao neki parfem, prelepo. Miriše onako kao na jesen, mislim da bi ovo bilo idealno za jesen, međutim ja sam ovo uzela i hoću da probam. Ako mi odgovara, ako mi se miris svidi, ja ću da kupim nekoliko da imam u zalihama za jesen, prelep miris, zaista. Piše da može da traje do 60 dana, ne znam, vidjet ćemo, ali za 170 dinara mislim da će biti super, s tim da sam koristila već jedan njihov i da mi je bio toliko loš miris, toliko do te mere da sam na kraju bacila, nažalost, nisam mogla da ga iskoristim na kraju, ali ovaj mi deluje obećavajući, tako da to je to, sada možemo da odjavimo. I to bi bilo sve što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, da vam je bilo interesantno. Ja vas ljubim puno i vidimo se u sljedećem, a vi ne zaboravite da se subscribe-ujete na moj kanal, da me zapratite na Instagramu i vidimo se uskoro, a obavezno mi ostavite neki komentar ako ste koristili nešto od ovih proizvoda i vaše utiske i naravno ako ste kupila ovu koficu i kako su vaši utisci, da li valja. To je to, ljubim vas i vidimo se.